Prodaju se tri trupca. Ja. Bok. Dobar dan. Si dobro? Ja, ki je to? Boris? Ja. Čo vi ste? Sam. Často odluči. Ne zna ni san čo da ti rečen. Ja, ja. Reci, bi to šlo ča doli? Ma ne znam, jer sad me pred polure me zvoje da ne, sam reka da neću mu reći niš dokle s vami ne govorim. A koliko toga ti imaš? Kega? To ča smo se dogovorili. Ča koga, koliko? Za 19 smo bili govorili. Ča 19? Milijari kun. Pa tri, Boris, stresa. Ja, a ko godište je to? Ma ne znam, to bi Dragan znao tamo pročitati na onoj hrtici, piše. Ja. A če je to točno? A tamo sve piše kako je. Ja. Ja. 19.000 kun? Ja. Ke boje je? Ha? Ke boje je? Ki? Pa... Ma ča govori ta čovjek? Ča vi prodajete? Pa ki je to u stvari? Boris. Boris Stresa? Ja. Ma če ste vi biti s Draganom tu poli nas? Ja. Za traktor? Pa ja. Pa ste ga, vidi da je crveni. Če nije bil plav? Ma to mene nije, ja ću prekinut. Ma nije, ne. Za tri trupca zoven. Ma je... Dugo mi je trebalo, nisam znao šta prodaje. Htio sam lagano doći do toga, čovjek me je zamijenio s nekim, eto.